Vetar mirisao je na kosu što je nosila preduge misli. U snovima odbeglim od razuma odneo poglede u raskoraku sa uzdahom. Uvukao ih u kaput onih tajni što umiru kad tišina pusti glas. Bacao kapi kiše niz lice, da suzama zametne trag u tmini samotne, opustele želje što se iz pepela rađa. Nemir tvoj sam u njemu sav video, dok je kroz vene golicao i sećanje pod kožom tkao. Na istom mestu uvek sam stao, gde se svaka noć kaje. Odlazi, dolazi, nosi večnost kušanja. Ne umire i ne živi, samo uvek traje.